Eto, zamisli sad, naprimjer ti, eto da si mjesto mene, sve je lijepo, a kad ustaneš, eto tu sad sjediš i lupaš, pa ko ne bi dobio i moždani, ko ne bi dobio i srčani, i ko ne bi dobio pretisak, kad ti nema šta jest. Svi kažu, joj, ja ne znam šta, meni je valjda sve jedno, jer nova godina bila ili ne bila, meni je lijepo, jaka sam gladna i zdrava, ja ću sebi postao luka i lepinu i hvala ti Bože, ja sam zadovoljna. Meni su govorili, meni ljudi dolazili kad je muž pomogao da suda da ostavi, traži mi djecu u dom, imam i te papire da danem, ja sam ako njima rekla, ja ne dam ja, šta god jela ja jesti i oni. Ja da idem gdje voda, a moja djeca da sjede, neću. Što jedem ja je, eto, ostali su, hvala Bogu, opet su zdravi, živi samo ovo djete što se prestao dobro. Opet, alhamdulila, mašala, hvala ti Bože. Ja zadovoljna. Ja da ostavim maksima davati u dom, ko što ima žena, ja ću biti meni, da izviniš, ja odo hodat, on će tam biti. Mene opet srce boli za njima. Gdje gosu, ja nekad sakrijem se, pa se isplačem, ne svim da djecu skiram, ja, meni je teško, ja nekad volim Boga, ja ako bi agli ležim, a razmišljam, 1001 mi izluđe, 1001. Selam alejk. Alejk na selam. Jul dobar dan, kako hoćete? Dobar dan, kako hoćete, kako ste? Evo dobro, ja sam Šadi. Ja sam Dina, drago mi je što ste došli. Dina, Hajrudina pravo. Hajrudina, ja zvana Hajrudina pravo, a Dina me zovu. A prezime? Sedinović. Moram priznati da sam te našao. Ja, drago mi je. Pa sokak, lijevo, desno. Tražio sam, znam, zvao sam više puta. Jesu oni vama mijenjali nazive ulica? Nisu davno, kad sam ja došla neka ljudza, bila drugčija, ali sad je ova Majska 11. Majska? Ja. Aha, dobro, vidi neka tava. Draga mi je, izvinite što ste hodali puno, što ste se morali, eto tako da ste došli. Dobro je. Sve najbolje. Da je još sunce napolje, bilo bi dan još ljepši. Ja, još, jes, tako je. Dino, šta se radi? Evo ništa, tako radi se po kući, iđe se drugom radu, tako s djecom, eto. Nemca. Nemca, ako te ko zomne, neko te zomne manje, neko više, neka nema nikako, e tako. Primanja nema, muž mi je poginuo prije 15 godina, nemam nikako primanje, rekli su kad napunim 57 godina da ću imati ono od vojske. Koliko, 50? 50, onaj, 15 godina kako on poginuo. A koliko ti trebaš napuniti? A ja trebam 57 godina pa da bi imala od vojske ko bi ono što borci dobivaju. Na, boračka naknada. Ja, tu. Djeca su završila školu, jedan je završio turistički vodič, jedan je farmaciju, tehničku, nema posla, ovaj mlađi ići radi ovako privatno, sad je malo bolestiva, on ne može, teško dizati, i gdje god odeš, kaže sve primaj, kad djeca odu, nema ništa. Volila bi ja prvo dobre ljude da pomognu i da mi djeca imaju svoj posao, da se niko nikome ne moli, da budu, da ne čeku da se zaposle. Da se zaposle i da ne čekaj na ovaj stepen. I mogu vam rijeti, da pozdravim i televizor Haja i Širlu i Merimu, one su mi izišle u susjed, ova dva mala prozora, ta vrata nisam imala, nikako. A komšija mi je prije mjesec dana napravio mi je vodokot i bio mi puko, izbijala mi je voda tam, curla napolje. Čovjek je to sve uradio, nije ništa će ona platiti. Ovo je stara gradnja? Ja, ovo je stara gradnja, nema. Ja sam, ovo je rušeno, ovo je bilo još gore, ali sad je dobro kako je ono, kad je muž pomogao, nije ništa bilo, znaš. Evo, ovo je poplava bilo, nema, evo ovdje nema. Nemam bolera, mašine za veš, vola bi tu, najgore sad zima mi iđe da mi je da perem djeci veš, evo vidiš, evo pogledajte i ovo, tu vidiš, evo. Nemaš sifona? Nemam ništa, nemam vode, nemam ovoga bolera da se kupaj, mora se grija voda, ovo je,
isto ovo začepljeno, znaš. Evo ovo me čovjek napravio samo da mi neđe voda kuka smo uzgradi. Znaš da smo mi sad imamo kuću pa opet bi nekako, pa kad se uzgradi moraš od... I tako, nema ovdje odvoda, sve je propas. Kako zdravlje? Pa nikako, evo da imam... Čemo sjesti? Prije, može, hajde, imam nekje primam, baš mi je onaj kupio jedan onaj... Sad ću vam pokazat lijekova šta ja imam, sad prošim puno, svakakvi nema. Tam su mi cignu lijekovi, oni, evo sad ću vam pokazat. Evo, za šećer, ja sam doba kad se moj sin opestuo. Evo. Šećer si dobila, evo? Ja imam šećer. Dobila sam kad mi je sin dobio šećer. Samo ti mogu zahvaliti što si došao, da si zavrje čula sam i to mi je moj najbolji prijatelj poručio tebe, kaže, našao je tvoj broj. Viće, bili ja tebi Dino mogu postati, ako kaže, ako ja nema, kaže, nazvat ćemo, mi smo zvali ono, kad sam ja tebi rekao sa njegovog telefona. Da, da, da. I ako ja nemam onaj, pozvat ćemo pa kaže, ako bune sveće, ako ne bune. I tako on je meni dao, našao tvoju adresu, ja sam čula za tata Brado i gledala sam preko televizora, ali u mene televizor, vidiš, kad palim, nije doba, nije nije. Malo. Evo, onda mi isto voda. Kad perem, vidiš, operem tu, nekad operem, vidiš, evo i ovo mi sve vidim, evo, vidiš, i ovo. Sve mu poplava. Nemaš ga gdje ni složiti, znači. Nemam ga gdje ni složiti. O, evako bi volila, sve opet dobro ljudi. Da mi samo tri elementa to kupi i napravi. I tu. I kupatilo, i ovo, ništa više ja ne bi trebala. I eto da se ta djeca ako boda, da je dragi Bog. Obraduje svakoga pa nja. Dino, kazala si, došla si ovdje prije... 93. godine. 93. Ja, godine. Ja u ratu. Sad će 30 godina. Ja sad će 30 godina kako djeca sam došla. Djeca su 20, kog treće, 28. A tu je 28, Dženanu je 26. godina. Da. Dino, odakle si došla? Smijem došla sam ja od Mramora Miljašći tam. Od tada sam ja, a on je odali bio i Šićhova. Da, da, da. Njegovi su bili tam, mati je bila gori, ima kuću. On je tu bio, onda je bio rat. I tako, opet mi je bolje... Da se ne mogu ti rijeti, da sam tam bila isto umjeza, samo što sam, nisam trebala se udavat, što je rat. U ratu što je bilo? Opet je bio glad i problemi i nemastvo, onda bolje da sam bila sama. Problem na problem, kako kažeš? Sve je problem na problem. Je li čovjek imao puno godina? Kada pa je on je 59. godište 59. bio, a on je 15 godina kako je poginuo. Smije mu pitat, nije se mlado ženio? Nije, on je imao 35, on da. Je od mene 9 godina bio stariji. Da. Ja, on je 9 da. Godina bio stariji od mene. U njega je bila mati tam kod u Njemačkoj njeđu, ono se zarasto nije mogao proći, onda on je sam bio tu u stanu, on je mene pitao, kaže, on je mene vidio ko danas, sutri dan, ja sam se udala za njega. I ta, on men kaže, ja sam sam, nemam, ko kaže, to mi je samo da mi kaže, ko eto da ima da ugrije vodu kad uđem skupanja sa ratišta i tako tu, znaš, ništa meni više kaže, ne, da ti iđeš, a nisi imala šta, ja sam došla, imala jedan krevet ovdje, samo ko rat, jedan krevet i onaj kauč i to i sve. I pitam ja njega kad sam se udala, smijem rije, jako djeci, ja stavi ruku sad, no, kaže, evo ti jastog, ja ovako gledam. Pa bolje da sam jako bila sama, znaš. Ali eto glad, makar je on dobivao one pakete po 5 kila, ono brašla, nije to ništa bilo. Ali opet zahvaljujući, kad sam rodila dijete, pomogla me ova moja mati. Ovo starije dijete, onaj, tam sam ja više bivala kod nje. Znaš, ona njemu tam narla ime i tam sam ja bila i ona je malo više imala i ona njemu davala. I ono što imala mijenjalo se. Zabrašno, svašta, ona nije jela, davala njemu. Ona kaže, ja danas neću jest, sve ću dati za njega. A tako i ja, ja sam radila da imam njemu. Što to volala se njena? Ja, ona je volila njega, ona kaže, ja voli svu djecu, najviše za njega. Boga mi, on kaže, daj Bog da ona još živa, ali eto. Koje godine je poginula, reče ti? 2007. 2007. A eto, 15 godina, sad bilo u martu 19. Ovaj mali imao 10, a ovaj 12. I vjeruj. Sve sam radila i školovanja i davala, svijet mi davao haljinko, što kaže, u školi i tu, ovdje ova bukna škola. Djeko su trebali ići, ne mogu rijeti, oni su, ona je meni, ona je govorila, profesorica Tamerima isto, kada se operstvo, ona je naša doktora njemu isto, i da mu pomogne, kaže, kad se on operstvo, on, njega se delio smrti život. I ona kaže, ja ću se pobrije, ne skiraj se. Onda je bio na stomi 300 mjeseca, on je došao samo da umri. Kogod mi je došao ovdje, kaže, o to djete neće preživjeti. I to je me šok prebio, me šli unazad 50%. Mislim da za roditelja nema ništa gori. Ma nema, hej, volim tuđu djecu. Eto, ja kad iđem, vidim djecu, kad je dobijem bombona čokolada,
ja ovako danem evo svima. I neki dan jedno dijete, vidite jedno dine što mi da, ali nema, eto Boga mi sad, eto da vidiš, evo otvorite sve. Lijep jedan da imam, da dođe večeras, ne bi ga mogla vratiti, reka bi evo te pola pola meni. Svaka je čast. Eto, ne bi mogla, pa kad ne bi ja noće sjela, Boga mi je dala djeca i kažem opet, da bude svačija djeca bila zaveđava, svačija, pa onda ovo moje dvoje. A ja vola nek živi dijete, nek umrim ja sad, bilo čiji dijete, nek je zavoj živo. Za mene nije problem, ja sam svoje, meni je 56 godina i dobro, ali opet volim nek dijete živi. Ja kad sam volila i to dijete nabježu i kad odem i onim kompama kažu što ti ode, nemojte bogat. Onda meni ima jedna frizerka, isto dobra mi je ona, Danijela, ona je spasala sa udata i tam par selo. Isto ona meni pomogne i donese i mesa i kupim mi voća djetu i soka i dani meni obuću i Aninke. I ona mi isto reka i ota ne zna što radi kod nje Anca. Kaže, nemoj se ušučavati, slobodno. Hvala, ja ne mogu cijeli život i svijetu. Nož. Ali eto kaže, pomogniš, i ona meni nekad ono šiša i djeco. Ja viću meni skoro, otkad ti nisi se šišala, znaš. Pa je ko onaj, šta ćeš, ako nemam ja ljude ko vi, ja kad budem imala ko vi, znaš. I onda zajebavaju, šta je ono, šta je ovo, i kad prođu, znaš. Ja neki dan oprala lijepu posteljinu, dobila od ove svoje babe i da, e vidi, kaže, ona prosla posteljinu. Kaže, ona ima ljepa, pa šta, ako si ti prošla, ti mene pozdravi, ako što, ako nešto ti prođi kaj mene. Znaš, to se... Nemoj ugovarat. Nemojte me, Boga, dosta je meni moje problema. Dosta je tebi, tvoj dupaus. Dosta je meni, ja imam svoje problema, a meni nije niko na um. Niko. Šta je Fordex? Fordex je za šećer, piše. Imam minul, imam za pretisak. A to sve tvoje lijekove? Sve moje, još ima tri kuće. Ja te razumijem, i dijete ti je šećer dobilo? Nije, ja sam dobila šećer. A ti si dobila šećer kada se dijete opesalo? Kada se dijete opesalo, ja sam dobila, nema on šećera. On je samo opesalo se, ono bio na stome. Već njemu je odstranjen njemu? Odstranjen je na stoma i ono ugradilo. Dio crijeva je ono odstranjen? Ja, to je stani 30 centi. Au, Bože. Ja, šta je bilo, šta su rekli? Pa zašto je uzrok? Stolica. Znaš, jeo su u ranu njemu, a rekli smo sada jede više malo jabuka i voća i onoga svega, pa da je riba, pa da bi imao bolju probavu. Bolja pa. Ali ne mreš ti sad izvini od pogaču i danas napravi pogaču i lijepo, to je suho. Da. Da, a Bože, da i to imate, ali eto, ja zaradim jadnica, neka 10, ovdje 5 maraka, neka onda 3, neka 4, neka saberem 20. Onda idem, onaj, eto sad kažem, ovaj mi je čovjek plaho pomogao, ne mogu ja rijet, njemu zapaljujem se i kad je hajati, on kaže meni, ja ću tebi, nemoj ako nemam ja ništa, ti se kad ne skiraj, hajmo nazvat. I tako, evo vidiš, ovo ne mene ništa se fila sunca, moraš ti prat, ali ovdje poplava. A koja mu je diagnoza bila? Pa bilo za čepine stolce. I njemu je Merima i Ljuhćinu pozdravljam, ona je njega školovala isto i pomogne ovako. I mogu vam rije kad je onaj Bajram, ovi svijet mi donese. Ima jedna doli, isto mu jesera, jemna, nema... Vitre. Ja vitre donesu, ne mogu rije njihova djeca. Donesu mi sve i pomognu mi. Imaju ovdje dobroga svijeta, ne kaže, svi su mi dobri. I okolina nema mi ova ovdje preko puta, imam sve. A imam jednu babu, kad bi ne znam šta trebala u po noći, kaže dođi meni, nemoj da legneš, jer sam gladna. Kaže dođi, aj moj će tebi sin dat. Uvijek šta god bi mi je trebalo. Znači, ako sam shvatio dobro, nisi gladna, niste nisam, gladna. Pa dani meni svije, znaš. Ja nemam sad, ja imam samo, eto sad ti kažem, donese ona sve meni i brašna, znaš, i svega kupi. A nekad treba i za lijekove, nekad voća. Jer kad sam treba, sad kad sam vadila, rekao mi doktor trebala, kad treba mi ovaj sad istin da vadi nalaze, kaže ne merimo mi dijete puno mršamo, znaš, treba djetu, znaš, danas treba tri obroka, ali daj Bože jedan imat, ali Bože moj, ja sam vesela, meni je smije, dobro sve, samo meni ne su djeca zdrava, svačija pa i oni. A molila bi opet kan dobri ljude, ako ikako mogu, samo da mi sredi kupatilo. I to, da mi nije poplava, da mogu prast uđe, i Bože moj, ne treba. Ovo mi je isto šila pomogla, ispuni mi želju. Poslao mi isto jedan dobar moj prijatelj, davno, to je prije 4 godine, nisam imala ovi prozor puhali. I on, meni je jedan Dragan, ovaj mi je špored i onda ovo nisam, ovo puše, znaš, pa stavim na već ono, znaš, da malo. Stara stolarija. Stara stolarija, ja. Ovo je pod, vidiš, ono. Kad je muž umro, nije ovo ništa bilo. Eto, to je puklo isto, ovo je sve. Evo ovo, isto ovo je flaku. Ovo su stare radničke zgrade. Ja, ovo su, kažu, od pivske flaše pravile prije. Ako se dobro sjećamo, su zgrade iz drugog svjetskog rata. Ja, davno.
E, ko ima, na primjer, ima svijeta dobro, znaš, ima ovdje svijet sebi uradi, kad uradi unuta, na primjer, sad pločica i to, onda lijepo drži. Eto, meni je 3,5 godine, ono, puklo, nema para. A puca? Ja, izbilo mi prvo napalje, 50 maraka ja sam zaradila. Isto ta mi je žena dol pomogla od ovog radnje. Ona je mrane su mi dale kad sam trebala te cijeve. 50 mi je čovjek uzelo. E, to je sad puklo. E, sad je puklo izbijalo na hausteru. Onda ne mereš ti, ovdje zid. Da, da, da. I ni zavant, šolja bila pukla. Čovjek je kupio svoj ciment i sve svoje i onaj kupio mi njegov sin. Do, i onda donijeli mi oni vodokotić. I da mi namjeste, kaže, otiće ti. A da sam ja u kući makao, da izvidiš napar, iđi već i nađi, napravi napar, ali ne mreš ti kad si tu zajednički. Kad si... Ja. Nažalost, vezana za ovo. Za... I teško, i teško, ja kažem, teško ko ima primanje, kamon kad nemaš. A dvoje djeci nas, nas te troje. Ali eto, oni meni ne traže, ne mogu ja reći da oni meni nešto traže što... Što treba, nisu nikad, ima, nemaju ona, ni, na primjer, kod djeca, ni kompjutera, ni onoga mobitela, ništa, i oni opet ne traže. Skromni su. Skromni su. Komšija mi je neki dan iz plana, Ferida, ne znam, ili, on je izbjeglica čovjek, ali donio mu je patke. Jer nije imao, ni nabirao i pukla su. Onda donijela jedna mu jesra od njezine ščirke, Verise, kad je bila ona tamo u toj Francuskoj, donijela i ovim Sarijema. Koliki su, koliki, šta nose, koje brojeve? 44, 44, 45. Da, da, i stavi su, nemaju ni odreće, nemaju ništa, kad idu na biro mijenjaju se, tako nema. Ali ona da mi traže, na primjer, kod druga, i meni je žao, na primjer, svoje djece, na primjer, kad vidiš, evo, od njiha su mlađi djeca, oženili se, imaju svoje porodice i sve. Ja kažem, sutra ja kad bi umrla, meni ne treba, meni samo bitno da njiha dvojica imaju. Pa Bože moj, meni more biti ova, kad bi mi ova soba bila, samo da njiha dvojica i da budu sretni, da imaju sebi i da Bog obraduje njiha, pa ko da i mene. Eto. Tebe, kažeš, zovu pod njenicama, šta, ja. Šta je najviše to radiš, kako pa, se kad, zarađuje? Eto, kad idem kod ove bave u Tuzli i kod jedne što radim u banki, perem prozore, ustajem, brišem laminate, proce, sve je to živo. Da, radim, da. Eto, sve, ona njoj pomognem. Ona me isto puno spasi, na primjer, i danim je ovako, ako ona nešto ne me davala skoro, onaj, i frižde, ne mogu ja da vući, a kad koga nađem, moram platiti koliko pošto. Da mi čuju da vuku, nemam ja to izbora da platim. Da meni kod uča, ako ja da platim, onda nema, onda žabi sam radila. Platim autobus 5 i tako, eto. Imam dobre da ti kažem, da pozdravljam svoje zave, dobro što mi plaćaju grijanje, dobro je najca u Hrvatskoj. Ona slabije, ona je meni uzmala ugled, znaš. A hvala je opet, nije ona meni dužna. Da Bog da, Bog da, ona je dao sve najbolje. A jeste li na gradskom grijanju, tuzlanskom? Ja, mi smo prikonu, nije koliko potrošiš. To je te, na primjer, mjesec dana 80 maraka, sve zavisi kako, koji mjesec. Da. Neka 82, neka 85, sad mi je došao 65 maraka za 26 dana. Znaš, i tako sve. Ali eto, one meni sa, a šta sutra žena da ne mogne, znaš, plaćat, ima i ona, ona nima, ko što ima svog čovjeka, ima svoje onaj obaveze. Jest. Ali ja kao hvala njoj, kako je moj muž umro, nismo za, a ne bi ni ja niha, ne ima govara. Ne. Ja kažem, imam familiju, ali ne bi dala niha ni za koga. Boga mi, i Fadila je moja, šta god i ona mi je isto dobra. Njezni čovjek, ova, Fadila, se nada isto što je, ova, ta Azra, ona je gore s kućom, s čovjekom, nemam problema što se tiče, ko što je ko sanima, nikak i nikad. Kad je svekar, onaj moj čovjek prvo poginuo u saobraćajno, nije rade. Onda je svekar ostao, onda smo preveli ovaj stan, na njim je bio pas, onda na mene. Znaš, i oni se to sve ne mogu rijeti. Nemaš problema? Nemam, nikak je, sad ima problema, jer ja ošao djeli kao došao i one mene zovnu sebi i ja njima i kako more kome, ali nikak je problema, nemam sa njima. To je dobro, to je lijepo. Nemam, da njima Bog dadi, njima sve najbolje. Dino, je li čovjek radio gdje? Radio on privatno. Da. On je ovako radio, on je elektrotehničku završio fakultet. I to se zaratilo, onda je on radio željezo i to onaj, on je radio željezo, brao i gljive i te pužove, svašta se to i radio. Snalazio se. Snalazio se, a nije to moglo biti. Onda ja sam ostao... A on je imao taj borački doplatak? Nije ništa onda bilo. A nije on dobijao? Nije tamo. Bilo, nije ništa bilo, završio se rat i nema. I onda sam ja gor, kad sam išla, kada mi se ovaj sin operstuo, tražila, onda god sam tražila, onda mi je ovdje svijet neki rekao, što nisi došla, dali mi. Po 5 dana moj sin došao iz bolnice,
Samo mi je pomogla, ona je umrla ovdje, preko prva ona ovdje, Halida Okanović. Ova što je bila, ona je umrla, ima njeza širka, ona mi je isto pomogla i kaže nemoj da dijete, da nema da jede, znaš, supe, ono, teško. I danas dan ja moram njemu imat, sad ja ne moram jest, nek jedem hljeb, a ja moram njemu imat nešto za rad i molim Boga da pune sunca, a dokle ću ja bi živa, da ću moć sve. Dokle ćeš izdržati to? Dobro ću, eto ja sam u petak išla, ja imam nekcije prima, u petak u kočinu me ufatlo me u nozi i nisam mogla, trebala žene još 4 dana završiti. Mene je ufatla noga, imala sam i ja savraćani sudar 86. Davno. Mene je davno kola udarla i ja sad ne smijem se puno, ja čim se dol slagne i mene kičma blokira. Jer otišla me ona, stradala mi kičma. Znači te gobe te pratite. Imam te gobe i u noći i u dani i neka ne spam, neka molim Boga da 5 dana da se ne budim. Kada mi žao mi djeci, nije meni žao sebe. Ja sad opet kažem, molim Boga, samo da pobjegnem ovu dvoje djeci. Ako Buda i oni kad mogu stanu na svoje noge, ja sam se... Ovaj mlađi sin ostao, on je ostao 10 godina, 4. razred, a ovaj je bio 6. razred, oni su bili mali. Mali. I ja sam se sa njima borila, radila, prala stupište, malo sam bila mlađa, malo sam bila i bolja, a sad nisam. Jača. Sad nisam. I opet kad me vidu, kaže, vidi, ona se rumeni, kaže, ti ostaviš svoju, kaže, kuću pa hodaš. Ne bi ja nikad, ko bi ustao... Kako kažu, ono, u majstora je kuća najgora. Ja, jest. Zato što nema vremena ništa da uradi. Nema vremena, samo gordo. Ali ja kažem, ja da imam neko primanje i da tu, ne bi ja niđe makla. Ja bi samo sa svojom djecom sjedla u kuću. Ujutro ustanem, lijepo vruće, napravim doručak i djeca radu i ja sam u kuću. Ali ja moram ustati. Nije ni domaćica biti lako. Ja. I to je posao. I to moraš ovdje. E, ja u 6 sati, mene neki dan komšija vidio, viče, Dino, više ti prođeš puta neka sa autom. Sad me vidim onda, sad ovdje, svi ti misli, znaš, ali eto opet ja ovo stignem u radim. Eto opet sam zadovoljna, koliko toliko, kako nemaš primanja. I kakvim si sad trenutno uslovima, znači i sa vodom, tom, kako sa poplavama? Kako sam sustana, opet je dobro. Znaš, neko ima sve pa neće. A ja, opet ja naspijem i vode i operem i sudje tur i završim i ajde, nešto i napravim djeci da jede i opet odem. I tako da me ufaklo i onda sam ženi rekla, ona je meni dala pare, ja sam te platila lekcije i sad da ja opet uđem njoj kad budem bolje da završim. Ona kaže neš doći, ja ću završiti, ja sam počela, ja to završiti. A baba mi je isto dobra, šta god bi rekla da kupi, da ne imaš, kad odim. Ako reknem, nešto da dani, ne, nekim je dan opravila 4, ona je poslala, onaj taksistu sam poslala, pa mi on je laveš da opere. Biće ništa, ti se ne skiraj, donese. I eto, nema problema, imam dobre žene. Sad, ovdje ima neke dobre, neke nemaju, najgori ti je svoj. Nije mi začu... Ali nećemo imenovat nikoga. Ma neću, nek ostane tajna, ja to i ne volim. Ja samo kaj ima Bog. Samo meni krivo što kaže, eto ona hajca gore dole, nije u kući, znaš, nema to. Ja volila u kući biti, ko ne bi volio u svojoj kući biti raditi? Da je lijepo, eto sad, na primjer. A ne još kada? A kad ću, eto, opet sam, eto, imala Neri, da si zateko šta, jer ti se sviđa kad došao? Naprimjer, jer naprimjer, ja sada nisam, i sada imam ja i vodu, pali mašinu. Meni najmanje 3 sata, evo vi sad, žabiš što ću ja ti sad veš opraziš ga sa sušta. Kaže, pokusio ga u kad, pa pokusio, ja ću njega stržat, a gdje, gdje je štrik? Niti ja imam garaže, niti imam štrika, a i kiša. Jesi, hoću ovdje poreda. Jesi, a? Jesi. Ja, hoću poreda po prozoru i vratima. Zato, eto, opet kažem, molila bi dobre ljude, da mi mašinu i kupatilo i ovo, da mi se, makar samo 3 elementa, gori to, ništa meni više ne treba. Ovo bi ja za sve pohupa, ovo meni sad kako džabe stoji. Ovo moraš pa sude, moraš na sud. Ja, nema efekta. Ja, nema efekta, ako ti pustiš ovdje do ovdje. Nema efekta. Ja, i tako, to bi se zahvalila najbolje. Svakom, i da budu zavrži bez obzira. I opet kažem, zahvalim se i haja, to ne mogu rijet. Šila je me zvala, kada je ona viče, što nisi zvala, ono kada je muž. Pa nisam ja ni to znala, to je meni čovjek poručio da ispuni mi želju ono kad je, da mi te prozore vrata, šta ti je najpotrebnije, oni su, hajde ko prozore vrata. No, i oni su meni nešto dali, ali ne mreš ti kupatla, sve ti kupatla treba i odvodi, napraviti sve. Posla.
Puno posla i kada šupla i sve. Boga mati. Divno, ja razumijem ovako čovjeka malo nekad uzme, ono što kaže, i huja i problemi, pa ono malo hoće preleti preko jezika, evo, ko što si ti sad malo lapsuzirala, ali, Bože moj. Ja. Ali ja te razumijem, znači vidim što se kaže, samohrana majka, dva sina, prođu se i problemi, sve živo, nema se posla, nema se primanja, frustracije su tu, stres. Sve ti ide stres. Kaže, kako ćeš biti nasmijan? Pa ne smijem, ako se ona ne nervira, počnem se kući. Pa mene kad pitaju šta imaš da jereš, ako mene kuća puna svega, a u mene je srce i duša dobra. Ja kažem, nemam, a neko pokuca, ja ću popoloviti pola hljeba sebi, pola njemu. Ja neću. Sad kad bi rekao neko, imaš jedan hljeb, ja bi rekao, hodi, evo te pola, pola mene. Pa sutra ja ne moram imat, a imat će i on i ja. Ja nisam tako da... Da a samo ja živim. Surova realnost je ta da ti trenutno nemaš ni za hljeba. Ništa. Upravo u ovom trenutku, kad smo pričali, kažeš pozajmila si 2 kile brašna. Ja od jedne kune sam posudila i ona je meni rekla, ona neće što vraćati. Tako da vi, ja vičem, ja sam trebala danas rastinje i taj mlađi odšao njeđi jutro da radi, ne znam koliko će njemu čovjek da, koliko neće, ne znam. Ali ti nisi bila u stanju, primaš injekcije, kažeš? I... Ja, pa nisam primao injekcije, no kad ste vi mene zvali, ja sam vama rekao da sam na injekciji, imam do petka da dobivam. Znači, ako sam shvatio, bar imate zdravstveno osiguranje. Imam na birovu. To vam ne... Ja, to sam ja na birovu. Nikad vas niko nije pozvao sa birova? Nikad nije. Eto, sad smo predali ono što smo predali, ono što se bilo po 100 maraka, da. Oko ovoga, predali smo ono, kad, do oktobra, ono, bilo 30. Sad ništa, ni govore, ni da će biti, ni da neće. Ali Bože moj, da li će biti, da li neće. Ja samo zahvaljujem se vi što ste meni došli. I pozdravim svog prijatelja puno što mi je pomogao, on je rekao meni deda te nazove. Ja nisam, znala sam ja za vas, ja kad odim kod, ovako kod ovije što radim, pa vidim vas i vidila sam onu curu sa kosom, draga mi je, ona sviđa mi se. Kad ste onim nekim pravila, pa kad ona ono ruši, vi vidite, ne bojte, ja nju volim gledat, simpatična je. A ja nisam onaj. Dino, hvala ti. Ja. Hvala tebi, sve najbolje što ti došao, što si dugo čekao. Malo smo se zagubili. Ja, išao si mi lade, išao si malam tam, e tako. Napolje je nešto čudno, gledam kišica ko da će i sunce usijat. Ne znam što se dešava. Mene nije bitno da će biti danas sunce ili kiša. Bitno je samo da se ima jest, pa nek pada snijeg. A džabi mi je sunce... Orlo, kako kažem. Orlo, a džabi mi je sunce da sija kad ja nemam jest. Kad nema ništa u tepsi. Džabi, velike stane, meni je od to. Evo ja imam sudja, što kaže, koliko god hoćeš. I sve, ali nema šteno frižder da te otvorim prozor, šta će? I ono još malo i njega baci na smeće. Što god ja kažem ostav, sudje, ne valja. Ostavit jedno dvoj, nek stoji kako treba. Šta će mi? Šta će mi jedno 5, 6, 10 i čašu, šta će mi? Djeca moja ako bude, ako zapamti da mogu u sebi, ne kupuju najbolje ako hoće, meni je dovoljno ovo. Sve najbolje. Nemoj šta hatert. Neću, nemoj se viš sve ljuti, ja vas pozdravljam puno i želim vam sve najbolje, da uspijete svađe, da budete zavi živi. Da vas Bog, ako Bog amin, Bože, nagradi sve najbolje. Samo za kraj, Dino, da ponovimo. Mogu te kontaktirati na tvoj broj telefona? Mogu. Koji je? Znaš 061-420-959. 959. I pronaći na adresi Majska. Morate, Majska 11, ko želi da me pronađe, da mi to pomoge, ako mora i ako ne možete... Bukinje, je li tako? Ja, Šički brod, Majska 11. Šički brod, ajte, ja naučio Bukinje nekak. Ja, ali eto, Majska ovdje, svako, kad su mi iz Hajata tražili, išli su na Bukinje. Da. I onda mi je šela, reci, Majska 11, Hajrudina Sedinu, zvana Dina, pitajte, Hazi, žena, dva sina ima, e tako. Ništa. I ja vas pozdravljam našu ekipu, onaj, tata Brada Srebrni, zahvaljujem za, vodite dobro emisiju i drago mi je, žao mi je što si dugo hodu. Ništa se ne ti ne skiraj, hvala tebi.